Zdravo svima, danas ćemo da igramo Fit the Beast. Wow. To je ono, baš zapanjujuće. Tako da, snimat ću oko 3 minuta ovoga jer nemam baš puno vremena, napravim world. Ne mislim da ću čitovati, zvaću se u... options, nećemo malo učiti, nećemo bonus chest. Da bismo dobili neke stvari za početak. Sada treba malo se duže čitava, tako da stopirat ću. Lol. I znači lol, evo ga. Lol. Vidim da mi je čest, odmah to da rešimo, uzet ću prvo ove bakljice. Daj Bože dobijem sakiru sad. Oh yes. Kako se pravi lava? Kako se pravi vuna? Jelo bol, daj mi ga. Nije nekako da dropam to, ne. Dobijem besplatno, evo vidite koliko tu ima modova samo, ja dođem, evo. Evo. I eto, ništa ne znam da koristim. Evo, sad ćemo taj chest. I ajmo sad skupimo malo drveta i neću se baš radovati za diamande. Znači imamo mnogo boljih ruda od dijamanata, tako da. I trebali smo da nađemo naš prvi cave. Izgleda u ovom serijalu nećemo praviti wooden pickaxe. Da, bez wooden pickaxe. Zašto smo dobili kako se zove da smo dobili u kovčegu već to. Tako da, ajmo sada u Mr. Sheep. Ajde, Mr. Sheep, jedi govna. Ok, manj ću sad da psujem jer, ne prolazi dobro video ako psujete, tako da. Ako neko, planira nešto za YouTube, nek ne psuje. What the fuck, bre. Šta si ti? Ok, to ću uzeti, ja. Nadam se mi ništa neće napasti iz toga. What the fuck. Ok, mogli smo napraviti naš prvi crafting table. Koliko drva imamo? Naš prvi crafting table, ne mogu sad da koristim skin nešto jer Beast mi nešto ne deluje za skinove. Za ovo trebamo da ubijemo hidru, brate. Evo, znači to. Jep, napravili smo taj mač. Mnogo je jak, kao što vidite. Dobro, kako ovo da sklonim? Ok, sve sam razumio. Tako da, aj napravimo sword. Ne, ne. Sve mi treba craft table. Ok, aj nađemo neki cave za početak. Za početak nam treba cave. Trebam još jedna vuna, tako da umri. Ja čekam da ubijemo hidru. Ovo će biti super. Mnogo ćemo se namučiti, ali, ok, ovo drvo mi se sviđa, mislim da izgleda lepo. Mislim, izgleda lepo. Meni. Ja znam, sutra škola, da. Presrećan sam zbog toga da svako je srećan zbog škole. Bilo nam je jako dosadno na raspustu. Mislim, meni bar jasno. Svi što na more i to, ali ne znam, nekom bilo malo prevruće. Prevruće je bilo. Zašto je to tako? Evo ga. 24 džirveta. Lepo izgledalo. Ali ne znam da ću sad da odjavim epizodu, verovatno ću sada. Tako da, to je to za epizodu. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. Do sljedećeg puta ja ću ovako stavim. A do sljedećeg puta
dislike, unsubscribe ako ste subscribe, tako da ajde, čao. Ajde, sumnjam da ja imam fanove, ja žabe sam snimao. Ne. Ćao. Trololololol.